Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Gastro Maestro. Moje ime je Sloba Stefanović i danas u gostima imam jednog posebnog kuvara, profesionalnog kuvara sa bogatom međunarodnom karijerom. Pravit ćemo neka super jela iz Indije, a za sam početak emisije predlažem da pogledate šta vam to danas pripremamo. I došlo je vreme da vam otkrijem ko je današnji gost, ko je današnji gastro maestro, Dragiša Stefanović, čovek, brat po frizuri, ne vidi se sad zbog kape. Evo ovako. Ali, tako je, ali Stefanović, imaš najlepše prezime na svetu. Da, to stoji. E, dobro. Danas pravimo Indiju i znam da si bio u ovaj, Engleskoj, jel tako, u Londonu, ako se ne varam. U Licu. Jel tako? Da. I tamo si u stvari izučio indijsku hranu. Da. Da, početak bio težak, ono, da. Teški začini. Reakcija na sve to posle... Ja, ali ne znam šta da vam kažem, ljudi, ovde ima toliko začina, ovo sve toliko fenomenalno miriše da ja u stvari jedva čekam da mi krenemo da pripremamo, a prvo jelo koje pripremamo je u stvari pileći madras, je li tako? Pileći madras, na neki naš način srpski rečeno kao gulaš od pileći gulaš. Od piletine. Da, ali sa njihovim začinima. Da. I koliko ovde treba? Ja mislim da ovde treba nekih 200-250 grama piletine. Da, da. Tako. Da, to nam je ništa pretjerano. Porciju. E, možemo da krenemo da radimo, ali tako? Ovo je sad prvi korak da isečemo piletinu na kockice i da iznistamo luke, ali tako? E, a šta koristiš od začina u stvari u ovom svemu? Kardanom. Dobro. Kurkuma, kumin. Svi oni... Znači, to je... Da. Oni klasični začini indijski. Džumbir, je... da. Mnogo začina. Da. Ako je po nečemu poznata, onda je poznata po začinima. Tu nema šta. Ja obožavam kari. Svaki od njih ima neko lekovito svojstvo. Aha. Znam da je, recimo, kurkuma jako dobra kao inflamatorna varijanta. Kad imamo neke zapaljenske procese, onda koristimo kurkumu. Seckamo ovo sve na kotkice, je li ti ovo dovoljno? Na kotkice, da. E, zagreo sam ti tiganj i... Idemo malo maslinovog ulja. Aha. Kažu luka nikad dosta, Indijci. Kaže, je li tako? Zbog gustine jela. Aha. I kaže, kad vam se čini da je dosta, vi nasecite još jedan. Još luka. Da. Koliko si proveo u Londonu? To jest u... U Licu, 4 godine. 4 godine? Da. Kažu da, kad sam se već uhvatio Londona, kažu da u Londonu ima mnogo više indijskih restorana nego u samom Mumbaiju. Da, koliko voli indijsku hranu tamo? Da, oni praktikuju četvrtkom da taj curry night organizuju. Možemo i piletinu. Može, izvolite, šefe. Možemo ovako sve da ubacimo. Da. Šta, četvrtkom jedu samo indijsku hranu? Četvrtkom, to im je čišćenje organizma. Aha. Ovaj, petkom već ide fish and chips i tako dalje. Svaki dan ima svoj meni. U svakom danu su maznuli nešto od neke. Da. E, možemo pa sad... logično. Pirinač je prilično kompleksan. Stavljamo bujon. Dobro. To je u stvari pravimo sada pirinač koji će služiti kao podloga u stvari chicken madras. Da, tako, da. Gulašu od piletine na indijski način. Pa oni u principu sve... Zasniva se ishrana na pirincu. E, tako. I to u principu treba samo da promeni boju, a što od začina stavljamo? Od začina ćemo pastu. Stavimo pastu, i to... E, to je to što miriše, što je zamirisao ceo studio. Ljudi, samo da malo... Jel ovo može se lizne malo? Može. Dobro, nije baš po televizijskim pravilima, ali moram da provam. Prilično je jaka, jer... Jaka. Šta tu ima sve? Ovo možemo sad malo da pojačamo. Ti znaš. Evo, ja ću da pojačam. Ja sam s tehnikom. Šta ovde ima sve u ovoj pasti? Mnogo začina. Kardanoma, lovora, kumina,
baza je paradajz. Da, da, da. To je neki sušeni paradajz baza. Da, da, da. Da. Mm. Baš je dobar jak ukus. I u principu on se krčka koliko? Pa nekih pola sata. Pola sata. Super, to je onda taman dovoljno vremena da iskoristimo i da napravimo i neka predjela. Da, nešto simpatično. Neke kebabe. Da, kebab. Chicken tandoori. I sad nalivaš vodom, jel? Da, da. Boga mi ti je jaka ta pasta. Baš je jaka. E sad možemo ovo si pojačao dobro. To sam pojačao. Hoćemo sad da mariniramo za predjela. Dobro. Chicken wings. Odlično. I kako se sad zove ovo jelo, predjelo koje radimo? Chicken wings popadom. Popadom? Da. E, to moram da vam pokažem. Ja se samo izvinjavam, moram da pokažem našim gledalcima šta je u stvari popadom. Kada mi je Dragiša rekao da ćemo da radimo, kada smo se dogovorili da ćemo da radimo indijsku kuhinju, on kaže, molim te popadom, ovo je popadom, šta god. Šta je ovo? Popadom, to je brašno pirinčano. Aha. I na ovom se, pretpostavljam, služi sve to što ćemo... Da, sad ima više načina pripreme popadom sa... Može u fritezi, može na otvorenom plamenu. Mi ćemo da pojednostavimo pa da... U mikrotalasnoj. Ma da, hoćeš da ti zagrejem ovo u mikrotalasnoj? Na 30 sekundi svako. Na 30 sekundi, onda to možemo i pred kraj. Da, da, da. E, pa super, dobro. E, idemo sad obradu pilećih. A, vidiš foru. Ajde mi, molim te, objasni. Evo, pogledajte kako je to Dragiša uradio. Nadam se da vidi to kamera. U stvari ovde viri samo ova jedna koščica, jel tako? Da, to se, evo, evo idemo ovaj deo krila. Dobro. Isto je zanimljivo, malo da ga očistimo. Baš je pernata životinja. Pernata. E, zasečemo zglobove. Dobro. I zglobovi su otprilike centimetar od... Da, da. Od celog krilca. E, sad tu imamo jednu koščicu. I u principu samo svučemo meso. Meso, sad ću ja to, pošto to klizi. Aha. Sa papirom. Sa papirom. Evo, baš ovde. Evo, izvukli smo koščicu. Dobro. I evo ga. To je to. Evo, mogu kamere da vidim. Super, simpatično izgleda. I ovo ćemo sad, pretpostavljam, da mariniramo. Da. Eto, idemo jogurt. Da, mislim da je dovoljno 4 komada da stavimo. Mleko. Da. Dobro. Kiselo mleko. To je ovo. Da. Dobro. Koliko se stavlja? Stavi 2-3 kašičice. Čisto da... 2-3 kašičice kiselog mleka ili... Može, znači, i kiselo mleko, jogurt, može razložena pavlaka, pretpostavljam, takođe. Evo ga, drugi. I pretpostavljam da ovde treba malko vode da se doda ili ćemo samo da ostavimo ovako. Ne, tu ide limunov sok. Da. Tako da... Da. Ja, da znaš da ovde u Srbiji, recimo i u Beogradu konkretno, retko kad možemo da nađemo pravu indijsku hranu. Indijci koji dođu ovde kaže, nije baš to. Nije, nije. Da, nije, da. Nije. E, i ono što mi je jako... Sad... E, i opet stavljamo tu pastu, jel? Pastu, da. Dobro. To smo završili. I koliko bi ovo trebalo u principu da se marinira? To bi trebalo nedelju dana. Dobro. Ali evo, mi ćemo da ubrzamo... Dobro, ništa, znate onda, nedelju dana lepo stavite da se ovo marinira i onda u principu pečete, jel' tako? Da, da. Onda mogu već i da zagrejem polako i tiganje, jel' tako? Da, možemo pirinač da stavimo. Pirinač koristimo, evo ga. Možemo, da. I ovo je neki posebni pirinač ili... Basmati, da. Aha. A znaš koji volim ja? Jasmin. A da. Jasmin pirinač za indijsku klopu koji baš upravo miriše na jasmin, onako lepo, cvetno miriše i jako je ukusan. E sad, da malo samo promešam ovaj pirinač, da se ne slepi i njemu treba tipa nekih... 15-16 minuta. 15 minuta da se lepo skuva. Taman za to vreme pripremamo i ovaj gulaš koji će biti gotov. Sad idemo šiš kebab. Dobro. Znači imamo jagnjeće mleveno meso. Dobro. I tu smo dodali malo smese. Tu ima isto kardanoma, ima lovora, ima džinđera ovoga... Džumbira. Džumbira, da. Evo ga, hoćeš da
kašikom. A sada kad pričamo u stvari o svim tim začinima, ja sad prepoznajem neke začine. Mi u Srbiji možemo da nađemo kari, možemo da nađemo kardamom, možemo da nađemo kurkumu, paprika, golica i sve to što je ovde. Ali recimo tu pastu koju si sada doneo, ja pretpostavljam da ne možemo baš da nađemo u Srbiji ili možemo? Možemo naći, ali možemo i da napravimo. Znači sve te začine sa maslinovim uljem i u avanu i dobijemo pastu. Može čak i u blender zajedno sa sušenim paradajzom, maslinovo ulje, zrkića i dobijete ovu pastu. To je super fora. E sad zavisi od jela do jela. Znači mi ovde imamo bazu paradajz, ali imamo i recimo i bolti. Bolti, šta je to? To je isto vrsta... Takođe gulaša. A oni vole gulaš, pa to ti je? Pa ne, mislim, ja ga tako zovem gulaš, nije to baš. Evo, samo da napravimo ćevap. Aha, praviš kao u stvari naš... Kao babe. Kao babe. Evo, dobili smo i taj ćevap. A viš kako je super fora, ništa... Ja bih to uzeo, recimo, pa kroz dlanove, ali ovo je mnogo elegantnije i bolje. To smo dobili, krilce imamo, dobro. Krilce imamo, krilce se lepo mariniraju. Da. Idemo dalje. E sad možemo popadom se pa polako da predijele. Ja ću za to vreme rajita sos da napravim. Dobro, rajita sos. Nikad čuo za sve te stvari, ali mi jako raduje što to pravimo danas u Gastromaestru. Da. Boga mi si pravi Gastromaestro. I moram malo da pohvalim današnjeg gosta. Kao što sam rekao na samom početku, međunarodni takmičar koji ima zaista mnoštvo medalja na međunarodnim kulinarskim takmičenjima, tako da imamo čast. Evo ga, idemo sad malo limunovog soka. Znači tu ima pavlaka, je li tako, i limunov sok? Da. Dobro. Idemo dalje. Maslinovo ulje. Taj se rajita sos. Idemo čili prah. Dobro. On je baš ljut, ali Indijci vole strašno začinjenu i ljutu hranu. Ja sam imao priliku da se družim sa nekim Indijcima i oni, recimo, što je potpuno nevjerovatno meni bilo, šta god da jedu, stavljaju čašu kiselog mleka unutra u svoja jela. A zato što kiselo mleko neutrališe... Evo ga. Kiselo mleko neutrališe ljutinu. A jedu ljuto iz razloga zato što kapsicin, sastojak... Ljute papričice? Da. Pojačava lučenje hormona sreće. Pa svašta, on je i afrodizijak, da ti kažem. Tako da, to vam je dobar savjet. Ako jedete ljute papričice, pazite posle šta ćete raditi. Evo, i to je rajita sos, je li tako? To je rajita sos. E sad idemo pripremu za predjela. Dobro. Znači možemo ljubičasti luk. Koliko mi ovde sad imamo predjela? Ja sam se potpuno izgubio. Imamo chicken madras, je li tako? Da. Koji je u stvari gulaš, koji je osnovno jelo koje danas pripremamo. A onda imamo i, čini mi se, tri vrste predjela na indijski način. Da. Jedna su ova krilca, drugo je ovaj ćevapčić, kebab. I treće je... I treće, pileće belo meso. Dobro. Tandori. Tandori, dobro. To ćemo malo kasnije da uradimo, nakon što završimo ova prva dva predjela. A ovo je sada za? Ovo su nam već prilozi za popadom se. Aha, za popadom se. Dobro. Sad ćemo mi malo da... Ja ću da zasvinim kod ženi ovdje. Dobro, to je televizično, znaš, kad bacaš brašno i to sve. To voli, nekad, samo zasvinim. I ovdje smo uzeli, je li tako, ovaj paradajz, koji će biti u stvari prilog za... Prilog za... Da. E, sad imamo još, samo da vidim gde je krastavac. Evo ga. Krastavac, sve je tu. Sve imamo. Idemo duže tračice. To je kao salatica, u stvari, uz meso koje pripremamo. Da. Dobro. I imamo i papriku tu, to je vjerojatno za... Dobro. To smo dobili. Sklonimo. E, sad još čili papričice, znači miks neki.
E, a reci mi ovaj pirinač sada kada se zgotovi, treba mu, rekao si, 15 ili 16 minuta. Ja stavljamo i u njega neka, neke da, začine da. Ili... Naravno, naravno, da. Mm-hmm. Šta ćemo staviti u njega? Stavljamo kardanom. Dobro. Ajmo, možemo, ovo možemo... Evo ga, kardanom. Odmah kardanom stavljamo. 4-5, stavljamo karanfilić. Dobro. To su sve začini koje zaista možete da nađete u našim kuhinjama, to jest ne u kuhinjama. Stavljamo suvo grožđe. Nego u radnjama. Ovo vidiš i to. Jer kad se ovako kaže, znaš, kad kažeš ljudima kardamom, šta je kardamom? A u stvari, vrlo lako se sada nalazi. Evo, imamo kurkume. Doduše u specijalizovanim radnjama. Ovo je već počelo da miriše ozbiljno dobro, da ti ja kažem. To možeš malo posoliti. Jel' tako? I on je praktično, ja mislim, gotov sad za 2-3 minuta. Da. Ja mislim da je to to. Njega možemo posle isprati. Sad ćemo malo da se zabavljamo. Sad ćemo da vidimo kakav je naš današnji gost u prepoznavanju ukusa zavezanih očiju. Jel vidiš, Dragiša, nešto? Kao Homer. Da ja proverim to. Sve je to dobro. E, slepi Zoro. Evo ih i namirnice koje bi trebale da trebao da pogodiš, pa da vidimo kakav si u prepoznavanju ukusa. Ja ću ti navoditi ruku na prvu namirnicu. Ovo ti je prva namirnica. Evo, izvoli. Možeš da probaš, da vidimo sad. Imaš 30 sekundi da po namirnici da vidiš šta je. Ma, ovo je lešnik. Lešnik. Odlično, svaka čast. Nemoj samo da je nešto gadljivo. Neće biti ništa gadljivo, ali sledeće. Možemo za sledeće? Možemo. Odmah, ajde, daj mi ruku. Vodim ti ruku. E, sad, ovo je to. Ajde sad. To? Nije gadljivo, slobodno. Halapenjo. Bravo, majstore! Jel ti nije previše ljuto? Nije, cepaj. Cepaj, može. A posle halapenja imaš i nešto drugo. Ajde sad ovo. Bananica. Čokoladna bananica. Bravo, majstore, jako si dobro u pogađanju. Znači, kao da si kuvar profesionalni. Ajmo četvrta. Ovo moraš sad da otvoriš. Prste. E, ovo se pije. Pazi sad. Ovo se pije, ali da mi kažeš koje piće je u pitanju. A, posto ovog ljutog. Ma, po mirisu, viski. Ajmo još jednom. Probaj pa ajde još jednom. Nešto belo da ti pomogne. Videlo ti se to izgleda, a? Džin je neka votka. Nešto srpskije. Šta, rakija? E, je. Svidelo mu se, ja bih rekao. Probaj ti još jednom. Ma, ne znam, kruškovača neka. Lozovača, nema veze. I čekaj. Imaš još jednu za kraj. I to je ovo. Slobodno zahvati. I ovo ti je nešto lako. Ajde vidim. Evo, to ne i čips. Bravo, majstore. Možeš da skineš povez ako hoćeš. Ajde da se vratimo na četvrtu. Mi ćemo polako da završimo ovu lozovaču. Hvala ti puno što si pristao da se igraš sa nama. Idemo odmah da završamo naša indijska jela. Može? Ajmo. Pa pogledajte kako ovo sada dobro izgleda. U maloj pauzi mi smo sve stavili u principu ovo da se lepo ispeče. Ovo je za tri vrste predjela koje Dragiša priprema. Dakle, pileća krilca, pileći kebab i piletina, kako si je nazvao? Tandori. Tandori piletina, popularna tandori piletina. Ona se lepo, evo kao što vidite, već zapekla. A meni je sad ostalo samo da uzmem taj jedan papadom, jel' tako? Da. I kao što je Dragiša rekao, ovo stavljam u mikrotalasnu na 30 sekundi. Stavljamo ovo u mikrotalasnu, a za to vreme sotiramo u stvari šta? Sotiramo
sotiramo povrće. Čili trikolore, jel da? Tako je, tako je. I ovde imamo... Sjedinimo, to mislim da je gotovo. Tostiramo sustan, pazi, samo vrelo je. Tostirali smo sredinke, to sklanjamo. Ovo u stvari treba samo da promeni boju, jel tako? Ma da. Misliš da je gotovo? Da, da. Gde stavljamo? Evo, možemo tu. Dobra. I to je to. I ovo se vrlo kratko sotira na jakoj temperaturi. Dobro. I kada se to završi, mi u principu možemo i da serviramo sva četiri jela koje se danas pripremimo. Tako i radimo. Evo, ovako izgleda kad vam dođe profesionalni kuvar u kuhinju. Nemate pojma gde ste, on radi sve, svuda je po kuhinji i to je u stvari najbolji deo posla. Evo, gde ćeš sad? Još šećeto. Još šećeto, jel tako? I polako da serviramo. Ovu možemo da isključimo, jel tako? Dobro, evo izvoli šećeto, ja isključujem. Kako miriše. Ja mislim da je i onaj papadom gotov, sad ću ga izvaditi. Da pokažemo ljudima kako u stvari izgleda kada se ispeče u mikrotalasnoj. Aha, promenio je oblik. Evo ga kako izgleda. Super je simpatičan i pretpostavljam sada da se u ovom udubljenju u stvari stavlja sve ono što smo pripremili prethodno. Evo, to ćemo otprilike ovako. Dobro, stavljamo to ovde. Da, pošto imamo tri predela, mi ćemo na jednom tanjiru. Na jednom tanjiru sve? Da. Dobro. Mislim da je i ovo meso gotovo i možemo polako da završavamo. Ako je ovo gotovo, a jeste, to možemo da sjedinimo. Dobro. I gasimo sve. Da. Svaka čast. Pravo ti kažem, za 25 minuta četiri vrste jela. Pa sad, ko ume, taj ume. Ko zna, zna. E, hoćemo se preselimo samo ovde da kamere to mogu da vide. E, možemo. Da ovako dođemo ovde. I to je u stvari onaj sosić koji smo napravili na početku. Da, rajita sos. Rajita sos. Vrlo jednostavno se pravi, dakle nema tu neke velike pameti. Drago mi je što su se svi ovde ljudi oko kamera okupili. Osećaju mirise i ukuse. Biće jela posle emisije. E, ovo je čatni ili kako bi mi rekli, kao džem. Da, čatni. Ali, ali... A ovo je čatni od čega? Ovo je od kuštunjavog voća i manga. I manga. A inače može da se prave čatni i se uglavnom koriste za recimo neka mesa, burgere i tako dalje. Vidjet ćete u nekim narednim epizodama emisije Gastro Maestro. Ja sam recimo pravio čatni sa jabukama i sa lukom. Bukvalno stavite jabuke, stavite luk da se izdinsta, dodate posle toga aceto balsamico, je li tako, i malo šećera i onda bude stvarno super. E, ovo je već gotovo, ja ovo mogu da vadim. To možeš da vadiš, to sklanjamo sa strane. Au, kako miriše, ljudi. Šta je ovo? Strašno. I miriše indijski, pravo ti kažem. Da, da. Baš, baš. Ko da... Evo, stavit ćemo ovde. I to je sad podloga, u stvari, za ta tri... Za ta tri jela. Za tri jela. A sad ti izabere i stavi. Mislim da se... Ne bih gledao, ti si mešao u posao, Dragiša, posle nešto pokvarim, izvini. U stvari, oni prave nevjerovatne kombinacije povrća i voća. To je ono što je karakteristično, recimo, za indijsko podneblje. Nisu bogati, ali ali imaju zaista stila što se tiče kuvanja. Ja sam bio fasciniran kad sam bio mali. U bioskopu su se prikazivala tri filma nedeljno, od kojih je obavezno bio jedan indijski. Stvarno? Jel ti se sviđaju indijski filmovi? Ma, mislim, radnja očekivana. Malo plaču, malo se smeju, malo igraju, tako da... Malo Bollywood. Da, da, da. Da. E. Dobro, dobro izgleda. E, ovo su sada chili niti, jel' tako? Da. Ne, mora, ako je indijska hrana, znači mora da bude začinjena i mora da bude dobro servirana i sa puno ukusa i sa puno boja. To je ono što karakteriše indijsku kuhinu. Idemo malo. A ovdje stavljamo, šta smo to stavili? Crni susam ili šta to? Ne, ovo je pesak od maslina. E, sad idemo tih, obavezno tih semenčica. Dobro. Bravo. I, u stvari, ta tri predjela su servirana i stavit ćemo još nešto. A, vidiš, imaš i neko mikrobilje neke. Pa imamo mikrobilja. U principu, najviše se slaže korijander. Korijander, da.
meni baš neomiljena biljka, ali ovaj, ako niste jeli korijander, onda ne znam ti čemu pričam. Da. Nekom prije, nekom ne prija, prosto da. Ja ne mogu. Ali tu imaš svašta. A ja sam oduševljen. Pa to je sve navika. To je, pa da. Ovaj, ja kaže da to, oni receptori u mozgu, kad ti nešto ne odgovara, pa reaguju. Da li je ovo korijander? Ja mislim da jeste mikrokorijander. E? Jeste. Uf. Lep je. Ovo smo završili. Ovo možemo da procedimo. E, to me sad interesuje. Šta je to što radiš? E, ovdje smo skuvali malo nane. Mm-hmm. Pa ćemo to da procedimo. To je dakle praktično čaj od nane, je li tako? Da. Da. Dobro. E, ja sam ponuo neku cediljku samo da je nađem. Evo. To je sve je tu. To je u stvari neki gusti čaj od nane, da? Da, da. U stvari mnogo nane i malo vode. Da, da. Aha. Jak je, baš se osjeti na nane. Da, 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 da. Ovo možemo da i sad odložimo. Pravimo one ukrase koje si mi obećao na početku emisije, je li tako? Sad ćemo malo lecitina. Dobro. Lecitin to možemo da nađemo u radnjama. Naravno, u prodavnicama zdrave hrane imamo u prahu, aha, kao što sam ja doneo, ili imamo... Ja mislim da je ovo dosta. Znači tu nema možda 30 ml vode i pola kašike da. Lecitina. E, sad to da izmešamo, serviramo glavno jelo. Dobro. Treba mi, evo je. Velika. Neće da uđe. Neće da može. Moći. Ajde. Dobro. E, ja sam usvinio za dva Jamie-a. E, sad uključujemo aparaturu. Ja ne znam što vam radim. Ovo je pumpica za... Pumpica za akvarijum. Za akvarijum. Ma čekaj, je li moguće? Pa da. Ja prvi put u životu vidim ovo genijalno. I čekaj, šta onda radiš tu? Sad ta pena ima ukus mente. I prosto ti hladi sve to ljuto što jedeš. I stavljaš u stvari tu mentu preko svega ovoga što smo napravili. Pa da, malo. Da. E, sad možemo glavno jelo. Dobro. Dobro, nisam potrošio sve. E, stavljamo sada ovaj chicken madras. Moja... A ova pena će ostati ovako, neće da se spusti? Da, ona je postojana i ako se spusti... Zbog lecitina. Da. E, sad idemo... Ova moja... spatula za skidanje leda. Aha, ali dobro dekorativno izgleda kad to uradiš. Ali to može i viljuškom da se uradi kad nemate spatule. Da je ravan tanjir, bilo bi to baš ono sa tim brazdicama, sa tim, ali... I ovo je ring gdje ćemo da stavimo, pretpostavljam, pirinač. Idemo prvo pirinač. E sad, ako nemate ovaj ring, uvijek ću vam govoriti ono što možete da zamenite kod kuće. Uzmete plastičnu flašu od recimo 2 litre i sečete je u obliku ringa i na taj način u stvari dobijete ovo što sad Dragiša koristi ako ne možete već da nađete u radnjama. Bacimo kardamom, on je prilično jak kad se... Ma neka ja volim, ali kardamom često koristim recimo u slatkim jelima. Da. Tu je savršen. Ja recimo volim sa krastavcima. Mariniram krastavce sa... Sa kardamomom? Da, da. Svaka čast. U stvari, kuvarstvo je samo jedna lepa, velika igra. Što se više igraš, to više dobiješ. E, da mi to... Ja sam sinoć ženi spremao tako da sam siguran u... Dobro. Evo imaš i ovo. Pardon. Ja jedva čekam da provam sve ovo. A ja. Savršeno. I ljute papričice. I ja mislim da možemo već... I to je to. To je to. Super. I sad
E, sad ćemo... Moment istine. Da ćemo... otkrijemo sve kako ide. Sad ćemo još malo. Još ljutog. Još ljutog, pa... Pa budi milostiv prema nama što ne volimo toliko ljutog, Dragiša. Ovo je čips od raznog povrća. Aha. Pa to unapred pripremim. Recimo ovdje imamo rotkvicu, tikvicu. E, aha, kad sam rekao rotkvicu... Imaš i rotkvicu? Da. Nema, to je to. Kad dovede se profesionalnog kuvara, možemo i bez rotkvice. Da. Nema veze. Nema veze. Stavit ćemo na kraju emisije. Da. Voila! Pogledajte kako izgleda. Nadam se da se to vidi. Evo ga. Majstore, mi smo spremni da pogledamo i namirnice za ovaj poslednji recept koji smo pripremali, pa da onda idemo da se opraštamo od Dragiše. Došli smo i do samog kraja današnje emisije Gastro Maestro. Evo ga, Gastro Maestro, Dragiša Stefanović. Svaka ti čast, napravili smo 4 fantastična jela danas u emisiji Gastro Maestro. Prvo je... Chicken Madras. Dobro. Onda? Shish kebab. Shish kebab. Da. To je? Chicken tandoori. Chicken tandoori. Da, i tandoori wings. Dobro, ja sam jako zadovoljan. Jesi zadovoljan? Jesam. Skromno ću reći da jesam. Da, nisam, da dobro, nemoj. Ne, ja mislim da je ovo potpuno genijalno. Ja znaš šta, ja jedva čekam da završim ovu emisiju pa da mi krenemo ovo da jedemo. Može? Može. Ja mislim da nemamo šta više da pričamo. Hvala ti mnogo što si bio današnji gost u Gastro Maestru. Pravi si Gastro Maestru. Hvala. Vidimo se i sutra i naravno pratite nas na Instagram nalozima i Facebook nalozima Gastro Maestro Show i Gastro Glumac. Tamo možete da vidite sve recepte koji se tiču ove emisije. Prijetno i doviđenja.